Gledaoci su imali priliku da sinoć postavljaju pitanja sa drugarima, a njih je zanimalo da li je Miljana Kulić izmislila priču o trudnoći da bi privukla Zolu. Da, ja sam uradila test i pokazuje dve crte, ali to je bila greška. Hvala Bogu što je tako, da nije pozitivan, a ja sam uradila još 10 testova i ne treba mi drugo dete posebno sa ovim čovekom. Meni je tada prošlo kroz glavu šta ću da radim ako jesam i drago mi je da nije tako, a da sam bila trudna, ja bih uradila abortus, rekla je Miljana. Što se tiče onih poruka, ja nisam verovala, ali znam da ih je on pisao, a da sam ostala trudna, otišla bih na kiretažu, pa makar to bilo i 10. put. Daleko mu lepa kuća, dodala je Miljana. Ja sam razumeo da se ona plaši, ali sam bio siguran da je trudna jer nam je rekla da oni imaju često odnos i da završava u nju, ali nakon tog testa je situacija kakva jeste. Mislim da je ona donela od kuće pozitivan test kako bi napravila ovde pakao Zoli. Ona je taj test koristila i napolju kako bi ga ucenjivala i slala slike tog testa njegovim drugarima, rekao je Marko. Desila se situacija napolju da je mojim drugarima slala slike lažnog testa, ali ja nisam verovao i istina je bila da je lagala. Ona ovde iznosi laži i sve izmišlja, ali ona je ta koja se time bavi i ja završavam priču sa njom, rekao je Zola.